još? Narodna poslanica Donka Banović. Hvala. Meni ćete računati vreme ovlašćenog predstavnika, mada imamo kasnije neke amandmane. Ja bih prosto rekla par reči o raspravi koja se vodila u prvom delu današnje sednice, iz koje se moglo ili ljudi koji su pratili tok rasprave, ako su imali živaca da prate ovaj raspravu od 10 do 2 i da uopšte zaključe o čemu pričamo, ali nekako se stvorila atmosfera da sada su neke poslaničke grupe ili poslanici za formiranje ove akademije, a da su drugi poslanici protiv. Meni se ne sviđa ta i takva podela, zato što mi upravo i razgovaramo o tome da li je neko rešenje dobro ili nije, ali nismo a priori protiv nekih stvari. Dakle, prosto to. Još se nešto moglo primetiti, da je imidž naših obaveštajnih agencija, kao i drugih u svetu u ostalom, još uvek prilično negativan, odnosno da građani, ovde smo videli i političari i političke stranke, još uvek imaju živa sećanja na neke periode kada je ova agencija, koja se nekada drugačije zvala, vrlo često bila instrument u rukama političara. Dakle, još uvek ih prati loš imidž. Ja takođe znam da ne samo naša agencija, mi imamo dve agencije, u stvari imamo ovu bezbednostno-informativnu agenciju, da kažem civilnu, i imamo vojno-obaveštajnu agenciju. I naše agencije, i izbegava se da se one nazivaju tajnim službama, zato što demokratska društva pokušavaju da izgrade i mehanizme za civilnu kontrolu upravo tih službi. Ja ću da postavim stvari malo drugačije ovde. Čini mi se da ljudi koji su predložili upravo da se formira ova akademija, čini mi se da je njima podmetnut ovaj projekat i da oni od drveta ne vide šumu. Dakle, govorimo o ljudima koji će se školovati i koji će obavljati neke veoma osetljive i opasne poslove u budućnosti. Srbija, kao i ceo svet, se suočava sa bezbednosnim pretnjama i izazovima koje su mnogo drugačije od onih koje su postojale možda pre 50 godina. Imamo pretnju terorizma, trgovina narkoticima i ljudima, sajber kriminal i tako dalje. Dakle, te pretnje su veoma opasne. I sada mi osnivamo akademiju, bilo da ono, da će ono, imamo amandman gde tražimo da ipak Ministarstvo obrazovanja na neki način ima uvid u to i u studijske programe i da ima upravni nadzor i tako dalje. Ministar sad klima glavom, znam, vi ste, odnosno maše da nisu prihvatili amandman, niste, ali eto, to su neki naši amandmani o kojima ćemo kasnije govoriti, ali ako samo ovo prevedemo u život, odnosno u praksu. Ta će akademija morati da objavi javni konkurs za prijem studenata. Vidimo da sad planiraju upis 30 studenata. Dakle, kako će oni to da urade? Da li će to u službenom glasniku ili će to da bude u okviru neke njihove oglasne table? Znate kako to fakulteti i visoke strukovne škole rade? Dakle, ide javni konkurs. Pa se kandidati prijave, onda kandidati prolaze kroz sve te testove. Ja vidim da su to ambiciozni testovi, od psihofizičkih sposobnosti pa do poznavanja matematike, maternjeg jezika i tako dalje. Dakle, prolaze javno kroz testiranje i kada se čitav taj posao završi, moraće negde biti istaknut ta i rang lista, odnosno
ko su budući studenti. Neko je ovde čak i spomenuo da je ovo tajna škola. Nije. Ovo će biti javna škola. I vi ćete, da ne spomenem, da će i roditelji verovatno kada im dete završi taj fakultet, organizovati i slavlje, da proslave, jel, da kažu moj sin je završio taj i taj fakultet. I sad ja vas pitam, kakva je to služba koja će morati svoje ljude da šalje na veoma opasne i osetljive zadatke, koja će ovako sve javno ta imena da provlači. Dakle, meni se čini da ljudi koji su ovo predložili da nisu dovoljno razmišljali. Tako da ovo o čemu mi govorimo, u stvari ovo je i ugrožavanje nacionalne bezbednosti. I da li će ti ljudi uopšte moći da rade te neke jako osetljive poslove kad prođu kroz čitav ovaj ciklus javnog oglašavanja? O sledećim amandmanima ćemo govoriti kad dođu na red. Hvala. Gospodine Ostojiću, vi želite repliku na ministrovo izlaganje. Izvolite. Gospodine ministre, meni je zaista žao ako ste me pogrešno shvatili, ako sam vas povredio opaskom da ćete biti zapamćeni kao udbaški ministar prosvete zbog ovoga. Ja to ne želim, nego samo kažem i upozoravam vas na moguće implikacije toga ako vam se to desi. Naprosto, vi ste ipak predložili ove izmene zakona i prosto taj potpis ostaje i za istoriju. Sama činjenica da kada ste predlagali nastavak studija sa 48 bodova, da taj zakon, odnosno te izmene nisu ušle u hitnu proceduru, nego su otišle u redovnu, a kada se dodalo ovo za Policijsku akademiju, gle čuda, odmah je došlo do hitnog postupka, pokazuje ko stoji iza ovoga. I meni je žao što ste vi ovde da branite nešto što očigledno nije vaša ideja, što nema tu dojučerašnjeg šefa BIA, sada ministra odbrane, ali priznajte, to bi bilo još apsurdnije da ministar odbrane brani izmene zakona o obrazovanju. To je dokaz da ovome nije mesto. Nije mesto u ovom zakonu. To je dokaz da neko na mala vrata sa maskom ovih 48 bodova pokušava za buduće penzionisane pripadnike BIA ili sadašnje aktivne pripadnike BIA da obezbedi akademski status bez akademskih zvanja i onoga što zakon propisuje. Čini mi se da je to suština ovih izmena, a svakako da će to biti, da bi trebalo da bude javna škola, ali ona je tajna zato što je na nejavnom mestu u zgradi u kojoj niko ne može da uđe i prosto sve ovo o čemu su kolege pričali je jasno da ne može da se nalazi u ovakvom zakonu. Otuda je bilo više moje dobro namerno upozorenje vama. Hvala. Gospodine Derete, takođe replika, je li tako? Izvolite. Hvala najlepše. Gospodine ministre, ja sam se pozvao na to i apsolutno želim da vam kažem da nisam imao ideju da to je upućeno vama, nego prosto sam hteo da podcrtam činjenicu da ćemo se to pripisati bez obzira što iz onoga što ste insistirali da se 48 bodova i broj rokova uvrsti po hitnom postupku, mi govori da ste spremni na ozbiljno promišljanje i promenu sistema obrazovanja. Dakle, podmetnuto vam je nešto na što ste vi ukazali, hvala vam što ste nam pročitali te članove zakona, koji zapravo kažu da je ovaj zakon trebalo, izmenu zakona, trebalo da predlože ili Ministarstvo unutrašnjih poslova ili Ministarstvo odbrane. Vi prosto niste pravo ministarstvo za ovu vrstu promene. Drugo, vi ste rekli da je i pitanje bodova bilo pitanje ne upisa, nego nastavka studija. Za ovu instituciju nema nastavka studija, ona tek počinje. Prema tome, ona se po dva osnova ne nalazi na pravom mestu i vi niste pravi predlagač u okviru svega ovoga. To sam samo hteo da objasnim i naravno sa nestrpljenjem čekam da se vratimo na temu koja je zapravo upis studenata. Hvala. Narodna poslanica Zlata Đerić. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani gospodine ministre, neću mnogo pričati o predloženom amandmanu, mada sam bila u dilemi i po prvom i po drugom amandmanu da se javim. Međutim, zanimljivo je da u Srbiji sve što jeste tajno mi volimo da bude javno.
Činjenica je da je ovde mnogo rasprave oko jedne posebne službe koja je zaista u državi potrebna. Potrebna je da bude visoko stručna, dobro obrazovana, da bi mogla, kako reče koleginica, ono čega smo svi svesni, da bude spremna da odgovori izazovima koje savremeno društvo u ovom domenu stavlja pred svaku državu. Pre svega, baš zato što jesmo mali narod i mala država i prošli smo što smo prošli i svesni smo gde sve i ko je sve zatajio, pa imamo posledice koje kao društvo imamo, i raspad, tranziciju i sve ostalo. Znači, visoko obrazovana služba koja može da parira je nužna malom narodu i maloj državi, zato što su oni najčešće plen nekih većih i tuđih interesa. I nema ništa sporno u tome da to bude upravo neko ko će se obrazovati ovako, na ovaj način, u okviru ove institucije i naravno od odgovarajućih respektabilnih kadrova koji mogu da pruže znanja i iskustva iz te oblasti. Najbolje funkcionišu tajne službe u onim državama koje su nevidljive. Mislim da Izrael je jedan od najboljih primera za to i Mosad. Znači, jedan mali narod, malobrojni, 6 miliona i nešto stanovnika, ima jednu od najmoćnijih službi na svetu i u nju beskrajno ulaže, zato što su svesni da će tako da se sačuvaju. Tako čuvaju i državu, i moć, i uticaj, i sve svoje resurse. To je jedini način. Dakle, toga smo svesni. Mislim da je to nešto o čemu sad više razgovaramo onako iz domena svojih ličnih emocija. Ono što sam komentarisala i pre 2 dana u ovome, a to je, kažem, percepcija mene kao građanina, i zaista se nadam da će ovakvo institucionalizovanje ovog obrazovanja uvesti ozbiljne profesionalce ovaj posao, i što ih budemo manje znali i manje se njima bavili, to će značiti da su oni zaista profesionalci, dobro rade svoj posao, a mi ćemo tada biti verovatno sigurni i bezbedni, a to je cilj postojanja ovoga. Da li u ovom ili nekom drugom zakonu, to je nešto o čemu možemo da polemišemo opet, ali je to potreba. Ono što ja lično kao građanin smatram i želim da kažem, ja se zaista nadam da će uspostavljanjem ovog, a svi će znati o čemu govorim, smanjiti se potreba za ogromnim brojem doušnika, ili kako bi rekao naš jedan aforističar, Srbi imaju strast za davanje bezbedonosnih informacija, dakle, koje smo svi svesni da postoji, evo danas je tu neko pomenuo pijenju kafe u Bi i tako dalje, nikad nisam popila kafu tamo, i da neko ide po listinge i ostalo, dakle, da tu ružnu mentalitetsku crtu negde zanemarimo koja postoji kod određenog broja ljudi, jer mislim, a svi smo dugo u politici, imamo razna iskustva, da je ta ružna dimenzija ovu službu dovela da ružan fokus svih nas i dovela do mnogo žučnih i ružnih komentara i da upravo ta grupacija jeste doprinela ozbiljno rastočenju društva, koristeći razne benefite, jer nisu oni plaćani, oni su neke druge usluge tražili, usluge za usluge, da bi davali falš informacije, uglavnom falš informacije, polusvet, to je poseban profil ljudi, može da vam da samo pogrešnu informaciju. Dakle, u ime toga da Srbija zaista zaslužuje jedan visoki profesionalizam u ovom domenu, ja mislim da mi treba da podržimo upravo ova 2 člana koja su, jeste uvođenje na ovakve ili na ovakve vrata, jeste uvođenje u zakonodavstvo i zakonodavnu praksu. I jeste transparentno izloženo javnosti Srbije šta će se događati. Naravno, o tome koji će rezultati biti, biće budućnost će reći, a o tome kolika je to ušteda, pa mislim da smo mnogo više para potrošili i mnogo više novca se troši na besmislene agencije za koje ni ne znamo šta rade i koliko troše, a morat će se postaviti pitanje, pa da ne pričamo o ekonomskim ambasadorima koji skupo koštaju ovu državu, efekti su ravni vrlo niskim ciframa, da ne kažem, i ostalima. Dakle, time treba da se bavimo ozbiljnije, a ovih 30 studenata, ja mislim, i sledeće godine 30
Srbiji će opravdati ono za što postoje. Zaista to očekujemo. I što manje budemo o njima znali, to ćemo znati da su njihov posao i njihova uloga bolja i opravdana u potpunosti. Hvala vam. Hvala. Na član 1 amandman je podnala narodna poslanica Milica Vojić Marković. Da li neko želi reč? Narodna poslanica Milica Vojić Marković. Hvala, gospođo predsedavajuća, gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici. Ja sam stvarno vrlo strpljivo čekala prvi deo naše današnje sednice da govorim o amandmanu na član broj 1, zato što smo se mi nekako bavili svim drugim, a najmanje smo se bavili onim što piše u zakonu o tome. Ja sam vrlo pažljivo pratila odakle su kretali naši neki narodni poslanici i dokle su dolazili do OZNE i 30. godina. Ja stvarno sad moram da se bavim ovim što jeste. A da bismo konačno došli do zakona, prosto moram da prokomentarišem ono što je više ljudi prokomentarisalo, a to je da je u ovoj izmene i dopune zakona su praktično dvočlane, kako bih rekla. Imaju dva dela potpuno nezavisna jedna od drugog i ministar je više puta govorio upravo o ovom delu koji je vrlo važan i zbog koga su ove izmene i dopune navodno i pravljene, a to je da se broj poena koji je potreban za upis u novu akademsku godinu spusti sa 50 na 48 i drugi deo da se broj rokova za polaganje ispita poveća sa 5, koliko je bilo u prethodnim izmenama i dopunama, na 6, koliko se sada predlaže. To je, što se nas tiče, vrlo prihvatljivo i to je jedan deo zakona. Drugi deo zakona je potpuno nakalemljen na ovo i na ovu preku potrebu da ovaj zakon po hitnom postupku, ove izmene i dopune po hitnom postupku razmatramo. Taj deo se nekako provlači, nekako je u senci. Tek se danas otvara jedna malo šira slika svega toga i iza toga da su, eto, zaista potrebno da izađemo u susret studentima, prođe i nešto što nema nikakve veze sa tim studentima i o čemu narodni poslanici danas govore. Taj drugi deo se naravno odnosi na to čuveno formiranje Akademije strukovnih studija za nacionalnu bezbednost i što se nas tiče ima puno stvari o kojima treba da govorimo. Prva stvar koja je potpuno nejasna, ako se u ovom članu 1 isključivo kao nadzorni organ, neko ko kontroliše rad ove akademije, pojavljuje Ministarstvo unutrašnjih poslova, zašto ga onda Ministarstvo prosvete predlaže? Ako nisu deo jedinstvenog sistema, ako zapravo obrazovni sistem nije jedinstveni sistem, ne vidim zašto je onda potrebno da ga predloži ministar prosvete. Otkud u ovom zakonu? Ako ne treba ni da ga nadzire. Potpuno je smešno očekivati da ministar prosvete na jedan način predlaže zakon, a onda nema nikakve veze sa tim delom obrazovanja na koji se odnosi ovaj zakon. Drugo je, mi danas pominjasmo da eto, neki su vladali uredbama, istina je, ali moramo da kažemo da i ova škola koja postoji od aprila meseca je formirana uredbom ove vlade i ona je nekom uredbom formirana. Ali ono što nedostaje, i svima nama to ovde nedostaje, jeste javna rasprava da se otvorila pre toga i da se kaže da li je ona nama potrebna. Koliko je to nama kadrova iz oblasti nacionalne bezbednosti potrebno? Kako to projektujemo? Šta ćemo da radimo sa onima, recimo, ove godine ćemo ih upisati 30, hoćemo li sledeće godine da zatvorimo školu? Nećemo, nego ćemo imati novih 30 ili ne znam koliko. To će biti jako mnogo. Pritom zaboravljamo da Fakultet bezbednosti već školuje nekih 2200 studenta koji itekako su u oblasti bezbednosti kompetentni. I verovatno su mnogo kompetentniji, jer ja uporno gledam kako se ovde odvija diskusija i nekako se stalno govori ovi ljudi će ovom akademijom imati potrebnu struku, oni će dobiti potrebna znanja. Znate kako? Fakultet će mu dati mnogo veća znanja, a u vreme tehnologije, vrlo visoke tehnologije, itekako su potrebna ta vrsta znanja, te vrste kompetencija. Ja ne razumem da su potrebno tako niska znanja za tako vrlo važnu oblast kao što je nacionalna bezbednost. A onda ta dodatna znanja koja jesu specifična, jer je oblast specifična, ona se daju na neki drugi način, nekim studijskim programima koji se stavljaju na taj fakultet ili na neki drugi fakultet kao što je pravni fakultet ili na kriminalističko-policijsku akademiju, takođe možete da takvu deo jedan stavite jer već postoji i ona je specifična. Na kraju krajeva i teološki fakultet je specifičan, a ipak je deo Beogradskog univerziteta. Ne možemo da kažemo svaki fakultet je vrlo specifičan za sebe.
ali imaju nešto zajedničko što čini jedan zajednički sistem. To je neka naša ideja da je mnogo bolje da, dakle, u okviru Fakulteta bezbednosti formiramo podgrupu, studijski program koji će se baviti ovim iz jednostavnog razloga. Prvo, visoko obrazovanje koje je itekako važno, a drugo, mnogo je jeftinije. Ove godine će se dati 9 miliona, sada će 35, one tamo 36. Kad pogledamo to, mi koji promovišemo štednju i koji govorimo o racionalnosti nečega, onda moramo da imamo u vidu i tekako važnu činjenicu da će to da košta. A koga će da košta? Pa građane Srbije će da košta. Što se Demokratske stranke Srbije tiče, mi nismo ti koji žele da se više građanima ruka u džep zavlači. Govorimo o tome da su studenti, da je studentima potrebno ekonomski, zbog ekonomske situacije, izaći u susret i pomoći im da prevaziđu ove probleme koji su nastali, da upišu ovaj akademsku godinu sa 48 poena, ali ne govorimo o tome da li će njihovi roditelji moći ove godine da ih školuju ako su recimo profesori, lekari ili nekog drugog zanimanja kojima je oporezovan dohodak 20%, pa još moraju da plate PDV na kompjutere, na hranu, na sve ostalo. Znate, mi smo s jedne strane činimo uslugu, sa druge strane ne činimo uslugu, nego im onemogućavamo i ono što je dovoljno teško bilo za njihove roditelje. I ono što je suština ovog amandmana, o čemu zaista treba da govorimo, upravni nadzor na rad ove škole ne može da vrši samo Ministarstvo unutrašnjih poslova i nadležni državni organ, kako vi ovde kažete, za poslove nacionalne bezbednosti. Za nas bi možda moglo da se kaže da može da vrši samo Ministarstvo prosvete, a da dobije, recimo, saradnju u tog nekog drugog ministarstva. To drugo ministarstvo ne može da vodi proces obrazovanja u ovoj zemlji, makako on bio specifičan. Najbolji dokaz da sam u pravu je to što vi, ministre prosvete, predlažete ovaj zakon, a ne ministar unutrašnjih poslova ili ministar vojni. Ja mislim da je ovo možda pokušaj da se ta mistifikacija koja se pravi oko ove škole, ta mistifikacija koja se pravi od specifičnih zanimanja za ovo ili za ono. Pa molim vas, pogledajte, samo pročitajte 10 knjiga koje su izašle, koji su napisali neki naši bivši čelnici tajnih službi i ostalo. Imate gomilu stvari, gomilu podataka, ne treba vam uopšte da ništa kopate po tome, sve vam je na dlanu. Drugo, čitajte naše novine, imate policijske dnevne novine koje vam vrlo jasno daje pregled svega toga. Znači, mislim, ne treba mistifikovati nešto. To je naravno vrlo specifično, vrlo odgovorno, vrlo važno, ali sa druge strane, mistifikacija tipa niko neće znati gde se nalazi škola, koje programe uči i ostalo, ne stoji. Ne stoji zaista. Ja mislim da je to ista stvar i kod statusa onih koji će predavati u ovoj školi. Ne mogu da budu mimo zakona. Ne mogu. Taj zakon je isti za sve. Znači, sad ja da poželim da predajem na filozofskom fakultetu, jako dobro poznajem filozofiju, možda bi mogla da predajem, pa ne mogu, zakon me koči, moram da imam i neke akademske titule, osim toga što jako želim i što sam dobra u tome, kažu. Ne može mimo zakona. Mogu da to rade oni koji rade, koji su zaposleni u organu državne uprave nadležnom za poslove bezbednosti, ali da ispunjavaju zakonom o obrazovanju neke druge uslove. To je moje mišljenje o tome. A te neke vrste uskih specifičnih stvari, kao što su sada da metode ili slične stvari da ja ne licitiram, mogu da predaju i ljudi zaposleni u organu državne uprave, ali stručni za to. To je moje mišljenje. Skromno do duše, nisam kompetentna, rekli bi neki. Hvala. Hvala. Da li još neko želi reč? Na član 1 amandman je podnela narodna poslanica Donka Banović. Reč ima narodna poslanica Donka Banović. Ovo je amandman koji se odnosi na isti član prvi, još uvek smo kod prvog člana, a to je amandman na stav 8 i on u suštini predstavlja celinu sa prethodnim amandmanom, odnosno sa amandmanom na stav 7. Moja koleginica je govorila o tom sedmom stavu. Ja ću neke stvari da ponovim. Naime, predlagač nama predlaže da vlada, a na predlog organa državne uprave nadležnog za unutrašnje poslove, poslove nacionalne bezbednosti, odnosno poslove odbrane, bliže uređuje uslove i način ostvarivanja studijskih programa.
Dakle, mi predlažemo da Vlada bliže uređuje uslove i način, ali da to bude na predlog ministarstva nadležnog za visoko obrazovanje i nauku, odnosno na predlog ministarstva obrazovanja, s tim što nismo izostavili ove državne organe za koje vi tvrdite da su kompetentni od vas da bliže uredite. Ja samo govorim o uslovima i načinu ostvarivanja, ne i o sadržajima tih predmeta. Da se pre nego što vi predložite način i uslove, da pribavite mišljenje od tih drugih nadležnih organa. Prosto da ovde se ne preskače ministarstvo koje je zaista ipak u ovoj zemlji još uvek zaduženo za obrazovanje svih, pa i za obrazovanje ovih kadrova. Drugi amandman, dakle, koji je celina, se opet na neki način pokušava, ili mi ovim amandmanom pokušavamo da osnažimo ministarstvo obrazovanja u ovoj oblasti, a to je da upravni nadzor vrši ministarstvo nadležno za visoko obrazovanje i nauku, zato što se možda u budućnosti ovo ministarstvo bude drugačije strukturirano. Zato smo ovako i rekli. I nije mi jasno ili niste dovoljno dobro razmislili o ovome, zbog čega ste ovo odbili. Hvala. Hvala. Da li još neko želi reč? Ne. Na član 2 amandmane u istovetnom tekstu podneli su zajedno narodni poslanici Dušan Obradović, Ivan Jovanović, Ljena Lučić, magistar Božidar Đelić, Ljuban Panić i Maja Videnović i narodni poslanik Donka Banović sa ispravkom. Da li neko želi reč? Narodni poslanik Dušan Obradović, izvolite. Poštovani gospodine ministre, poštovana predsedavajuća, evo, pre svega ja bih se obratio gospodinu ministru. Mi smo na pauzi imali prilike i da se upoznamo i da popričamo nešto o ovome i stekao sam jedan utisak da nakon onih medijskih spekulacija da ćete vi kao ministar koji stvarno ima jednu sjajnu karijeru iza sebe, koji je pristao da žrtvuje deo svog vremena, ali energije i znanja zarad državnog interesa, i to je valjda čast i to je nešto što se podrazumeva u politici. Ali s druge strane se kroz medije odmah stekao utisak da će kroz vas govoriti neki Miće Jovanović ili neko drugi. Danas ovde pre svega vidimo da ovo nije vaš predlog i vidimo da je više nego očigledno da oni koji vole jednostavno bezbednosne službe, to je nekako, valjda svi od malena imaju nekakve stvari koje bi voleli da rade u životu, nekog to napusti, nekog ne napusti, ali očigledno da prvog potpredsednika vlade strašno interesuje službe bezbednosti i sada se regrutuje jedna nova generacija ljudi, iako postoji fakultet, postoje ozbiljne institucije, danas smo o tome govorili. Govorili smo o tome da ozbiljne zemlje regrutuju ljude za ovakve stvari tako nakon završetka nekih drugih fakulteta, da li ekonomskog, pravnog, možda političkih nauka ili nekih drugih. Tek onda se vidi da li neko ima afiniteta, sposobnosti, ono što je potrebno za bezbednostnu informativnu agenciju u našem slučaju. Vi sada dolazite u situaciju da kroz vas govori neko drugi. I to je ono što je opasno. Ministar prosvete mora da bude jaka politička ličnost. Nikada, sigurno, od mene niko neće čuti da ćemo žaliti za ministrom Žarkom Obradovićem, ali on je bio potpredsednik jedne stranke, imao je političkog uticaja. Molim vas, što pre zauzmite svoj stav, napravite sebi politički prostor, doći ćemo u situaciju da će ovo biti samo jedan test za vas, šta je to, šta sve mogu da puste u Skupštinu. Vi ste poslednji reper pre nego što dođe u Skupštinu, jer ovde imamo vladajuću koaliciju koja ne čita uopšte zakonski predlog i glasa automatski za ono što stigne iz vlade. Vi ste ti koji moraju da podignu glas i da kažu da neke stvari zarad interesa obrazovanja ne mogu da prolaze preko vas. I to je nešto što je velika opasnost. Ja vas molim, evo samo poslednja rečenica, što pre zauzmite svoj stav, imate razloga, imate rezultati za sebe, ali politika je takva da troši ljude i ne bih volao da budete zapamćeni u ovakvom kontekstu, pre svega kao građanin Srbije, neko koji je veoma zainteresovan za budućnost obrazovanja. Hvala. Hvala. Na član 2 amandman je podneo narodni poslanik Zoran Babić. Vlada i resorni odbor prihvatili su amandman. Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Pa konstatujem da ovaj amandman postao sastavni deo predloga zakona. Da li neko želi reč? Na član 3 amandman su zajedno podnele narodne poslanice Donka Banović i Milica Vojić-Marković. Da li neko želi reč? Narodna poslanica Donka Banović. Dakle, u članu 3 se govori o broju ispitnih rokova. Dakle, ovo je već, da kažem, jedna latino-američka serija koja se provlači svakog septembra.
Ako se sećate, mi smo prošlog septembra upravo govorili o broju ispitnih rokova, pa je tadašnji ministar, a tendenciji da se smanji, da se dođe do broja 4 za sve fakultete. Mi smo i prošle godine u septembru imali isti amandman, odnosno tražili smo od tadašnjeg ministra da prihvati amandman gde bi broj ispitnih rokova na fakultetima bio najmanje 4, a najviše 6. Ja sam i u raspravi u načelu govorila o tome da nije dobro, a u ostalom to uopšte nije ni u duhu ove reforme, ni u duhu, da kažem, fleksibilnosti koju visoko obrazovanje mora da pokaže, da vi sve fakultete posmatrate i visoke strukovne škole posmatrate na isti način. Dakle, svi fakulteti, čak i odseci, su različiti. Nama su se javljali i profesori i dekani i studenti sa različitih fakulteta i onda se može zaključiti da na fakultetima društvenih nauka kažu da im je 6 rokova previše. Dakle, oni imaju problem, kažu da ne mogu da organizuju nastavu ako ima 6 rokova, čak se to, kaže, pretvori u 7 ili čak u 8 rokova. S druge strane, imate fakultete na kojima se izučavaju prirodne nauke, koji su se već jako dobro prilagodili upravo ovom sistemu od 6 ispitnih rokova, prosto zbog prirode predmeta koji predaju, pa imaju mnogo više različitih vrste vežbi i tako dalje. I oni zaista ne gledaju na smanjivanje broja rokova kao nešto što treba zaista da se dogodi na njihovim fakultetima. E, upravo je ovaj amandman u tom pravcu da treba fakultetima dozvoliti da oni sami odluče da li će to kasnije biti u statutu ili nekom njihovom internom aktu, gde bi se nastavno naučno veće pojedinačno izjašnjavalo o tome da li im je potrebno, da li su im potrebna 4 roka, 5 ili 6 ispitnih rokova. I da je bivši ministar obrazovanja, dakle, prošlog septembra prihvatio ovaj naš amandman, mi danas uopšte ne bismo imali ovaj problem i uopšte ne bismo morali, ako ništa, ovaj član da menjamo. Hvala. Hvala. Narodna poslanica Milica Vojić-Marković. Hvala, gospođo predsedavajuća, gospodine ministre. Ja također želim da podržim ovaj naš amandman zato što mislim da je vrlo smislen i sećam se da smo prošli put kada smo govorili o izmenama i dopunama ovog zakona, istog zakona, ovde je bila jedna vrlo žustra diskusija upravo oko ovog našeg amandmana jer on zaista ima svu težinu i mislim da je vrlo, vrlo efikasan u sistemu. Ali ono što moram da kažem, a to je naravno neosporno, je da ćemo mi podržati studente jer nisu oni apsolutno krivi za ovo stanje u kome se trenutno nalaze. I to naravno, moram odmah da budem jasna, ne iz razloga što studenti prete štrajkom, nego i sasvim drugih razloga. Ja prosto moram da kažem, da iskoristim vreme moje poslaničke grupe, da apelujem i na vas i na sve moje kolege danas ovde, da se otvori jedna vrlo široka debata o tome šta se dešava sa nama kao državom, sa našim visokim obrazovanjem, šta se dešava sa procesom koji želimo da uspostavimo, šta se dešava sa problemima koji nastaju, koji su to problemi, kako ćemo ih prevazići. Zašto to govorim? Pa da li je moguće da mi godinama stojimo na 48 bodova za upis i da je famozna granica od 50 bodova nemoguće da ne pređemo kao država, nedostiže nam je. To pokazuje da mi zaista imamo određen broj problema koji očigledno stojimo u mestu, oni su stalni očigledno, i mi nikako da pređemo tu granicu, nikako da razrešimo te svoje probleme. Mora da se kaže da zaista ima jako mnogo problema i molili su nas mnogi ljudi da na te probleme ukažemo, jer kaže to je jedina prilika da se ukaže na te probleme. Generalno mi imamo sve manje znanja. Na svim nivoima obrazovanja konstatujemo na razne načine sve manje znanja koje nose učenici, kasnije studenti, srednjoškolci, studenti. Iako recimo analize koje pokazuju
broj onih koji završe fakultet, recimo u odnosu na poslednji popis, na onaj prethodni popis, u poslednjem popisu se taj broj visokoobrazovanih skoro udvostručio. Sa druge strane, broj doktora nauka i tekako otišao zaista u nedogled, čak mnogi su skloni da kažu, ja sam još ustručavam, ali vrlo ću moći brzo to da kažem, da u Srbiji nije doktorirao u poslednjih nekoliko godina samo onaj koji nije imao novca da doktorira i nije imao ambiciju da doktorira. Jer za 205 godina Beogradskog univerziteta 8.500 ljudi je doktoriralo. A za nekoliko godina, od kada imamo privatne fakultete, čak podatak za dva privatna fakulteta, da je u poslednjih nekoliko godina na njima doktoriralo 200 ljudi. I da je, recimo, broj doktoranata u poslednjih 5 godina sa 1000 povećan na 5500. To su dramatično povećane brojke, sa druge strane imamo sve niži i niži kriterijum, pa čak i u vladi traže stručnjake sa strane, smatraju da ovi naši očigledno nemaju znanja koja mogu da se na taj način bore sa stvarnošću i sa savremenim problemima. Sa druge strane, ja opet očekujem od vas da dobijem informaciju o tom PISA testiranju, jer posle 12 godina Srbija očigledno 2015. godine neće prvi put biti u situaciji da ovaj test bude primenjen na njenim 15-godišnjacima. To je vrlo važno testiranje, iako mi ne postižemo neke bog zna kakve rezultate. Ali ja se sećam 2006. godine kada je rezultat koji je dobijen na PISA testiranju zaista šokirao javnost. Kada smo mi dobili podatak da je polovina naše dece funkcionalno nepismeno, naravno ne govorim nepismeno, nego funkcionalno nepismeno, to je šokiralo javnost i to je uzbrkalo duhove, nešto se pomerilo. Nismo se mi dramatično popeli na lestvici, ali je istina sa druge strane i to da smo jedna od zemalja koja je najviše napredovala između dva testiranja. To je važno zato što na taj način testiranje mi dobijamo podatke gde se mi nalazimo u sistemu. Strašno bi bilo da Srbija ne bude 2015. godine u sistemu, u ciklusu testiranja, ali s obzirom da je proces prilično izmakao i da ne verujem da će stići da uđe čak i da ako uplati tih 122.000 evra, bojim se da smo eto ostali i apelujem na vas da pokušate da se svi podaci saberu i da mi nekako pokušamo da pratimo cikluse, jer je to vrlo važno za naš obrazovni sistem. Sa druge strane, imamo još gomilu problema koji su vezani za proces nastave. Vi znate da studenti često govore da su mnogi profesori, mnogi predmeti koji su bili dvosemestralni, spakovani praktično samo u jedan semestar i nikom ništa. Znači, apsolutno nefunkcionalno je urađeno to. Zatim imamo problema sa udžbenicima koji će takođe poskupeti ovom odlukom vlade, koji su komplikovani za studente, vrlo ih je teško nabaviti, mnogo resavske škole ima kod toga, tako da su to sve problemi. Ali još dva problema koje ja želim da kažem, evo, zamolili su me da ih kažem. Jedan problem jeste to da neki studenti koji dolaze, završe fakultete u Republici Srpskoj, a mi imamo zakon o specijalnim vezama sa Republikom Srpskom, kada dođu ovde kod nas, naš obrazovni sistem prepoznaje, radi se pre svega o farmaciji, znači konkretan slučaj, devojka je završila farmaciju, došla je ovde, normalno je dobila staž, kada je trebalo da dobije licencu, ona više nije mogla da dobije licencu jer je farmaceutska komora odbila da joj da licencu bez nostrifikacije diplome, koja je opet sad nanovo nostrifikacija kao problem dalje. Sad je veliko pitanje, da li je moguće da komora krši zakon koji postoji? Imate ministarstvo prosvete koje kaže nema potrebe da se nostrifikuje diploma, imate jasan zakon, imate komoru koja kaže ne, mi nećemo da poštujemo zakone ove zemlje. Opet imate prosvetnu inspekciju za visoko obrazovanje koja takođe kaže nas ne obavezuju zakoni koji se donose u Skupštini, a radi se recimo o devojci koja nema prohodnost, koja je zakonom regulisana za studente magistarskih na doktorske studije FASPER-a, to je naravno isti fakultet. Žena kaže da je prosvetna inspekcija obavestila o tome da to ne može da izvede, iako je to zakonom dozvoljeno. Prosvetna inspekcija za visoko obrazovanje je rekla da ona apsolutno nema nameru da poštuje zakone koji se donose u Skupštini. Naravno, tužila ih je, ali to je sad već druga priča. To su sve problemi, rekla sam, nostrifikacija kao jedan od vodećih problema. Mi zaista moramo da otvorimo tu debatu i ja vas molim da je što pre otvorimo,
što je pre otvorimo, imaćemo konkretnije razloge da menjamo zakone, ali da kad te zakone menjamo, onda će ti zakoni zaista služiti svrsi da poprave određeni problem i da prevaziđemo kao država konačno to tapkanje u mestu. Ove godine ćemo izaći u susret studentima. Ja ne znam iduće godine šta će se dešavati. Vi najavljujete novi zakon, izmene novog zakona, bilo bi dobro da te izmene i dopune zaista imamo ranije, da možemo od njima da se izjasnimo, da razgovaramo, zato što mislim da su to problemi koji su problemi svih nas. Definitivno sva društva koja žele da izađu iz krize ulažu strašno mnogo u obrazovanje. To je put da se izađe iz krize, to je investicija za budućnost. Nažalost, mi nismo u toj poziciji, mi kao država prvo što malo odvajamo za obrazovanje, drugo što stalno posmatramo obrazovanje kao trošak, a treće je to što sami sebi stavljamo oko nogu okove sa kojima treba da preskačemo prepone. Način na koji ove izmene ovde stavljate pred nas su okovi koje poslanici treba da nose dok preskaču prepone. Hvala vam. Hvala. Narodni poslanik Miljenko Dereta. Hvala, predsedavajuća. Meni je zanimljivo kako kada treba da diskutujemo o pravim problemima obrazovanja, nema onih koji trebaju da diskutuju samo o novoj akademiji. Dakle, mi stalno govorimo da ovo radimo u ime studenata, ja moram da pitam u ime kojih studenata. Dakle, imali smo studentsku organizaciju koja je prvo podržala promenu zakona, a onda je pod pritiskom nekih drugih studenata očigledno i ta studentska organizacija promenila svoj stav. Kada je svojevremeno vođena rasprava oko toga kako da se registruje SKONS i da to zapravo postaje državna institucija koju plaća ova država i zapravo iz budžeta da bi podržavala u ime studenata navodno sve promene koje ministarstvo ima, to jest vlada ima nameru da sprovede. To je rečeno da to nije tačno i da su to zapravo uključene sve studentske organizacije. Nisu. Ja imam pred sobom papir da grupa, velika broj studenata Fakulteta političkih nauka za sutra priprema protest u kome se zalaže za neke vrlo važne stvari vezane za Bolonju. Oni se zalažu između ostalog i za naravno broj rokova itd., za broj bodova, vrlo sve konkretno navode i navode između ostalog i potrebu da se unapredi kvalitet studija. O tome se malo govori, a to je zapravo rasprava o sistemu obrazovanja i obrazovnoj politici. Kvalitet studija. I oni navode primer, recimo, promena reforme literature, jer je stvarno smešno, ja citiram, i apsurdno, kad, na primer, naiđemo na literaturu koja je stara i po 30 godina i čitamo rečenice poput do 2002. bi moglo da se desi to i to. Dakle, uče o nečemu što bi moglo da se desi pre 11 godina. O tome ovde, naravno, se malo govori. A ono što stoji iza te rečenice jeste zapravo ono o čemu sam govorio kada sam govorio o zakonu u celini. A to je pitanje etike onih koji rade na univerzitetu. To da takav udžbenik postoji, znaju svi kolege tog profesora koji očigledno drži nastavu po tom udžbeniku. Da li je neko od njih digao glas protiv toga? Ne. Da li su neka stručna tela digla glas iz oblasti prosvete protiv toga? Ne. Nego moraju studenti da organizuju protest da ne bi učili iz knjige koja je stara 30 godina. Da se uskladi broj stranica prema onome što je propisano, da tako kažem, ono što je usvojeno u našem odnosu prema bolonjskoj sistemu. Za to se bore samo studenti, zapravo štiteći neka prava koja im loše organizovana nastava uskraćuje. I probleme koje im loše organizovana nastava i loši programi, neprilagođeni programi, zapravo stvaraju te probleme i onemogućavaju ih da na vreme kvalitetno završi svoje studije. Dakle, to etičko pitanje mora da se postavi kao jedan imperativ, jer to je nešto što formira naše buduće generacije. Jedan kolega nedavno ovde baš u razgovoru rekao kako je nameravao da upiše magistraturu, pa pošto je iz Kragujevca, ipak nije na Kragujevcu, jer je hteo na pravnom fakultetu, jer taj pravni fakultet ima, da tako kažem, jedno nasleđe korupcione afere
koju ovaj sistem nije kaznio, nego je amnestirao neke od učesnika u toj aferi da bi mogli da se bave odgovornim poslovima po državu. Neko ko je uhvaćen u korupciji. U borbi protiv korupcije nisam čuo da se to ime pominje i da se ta imena pominje. Dakle, ako obrazujemo mlade ljude, onda moramo da ih obrazujemo u jednom sistemu vrednosti čiji su primeri oni koji u obrazovanju deluju. A takvih je, moram reći, koje bih podržao u tom njihovom sistemu, vrlo malo. Ili nedovoljno, da budem vrlo oprezan, da kažem, nedovoljno. Dakle, mi se zagovaramo ovde i bilo je pred dva dana toliko zanimljivih, nadahnutih sastava koje su čitali ovde mnogi poslanici o pitanju obrazovanja, a onda je sutradan došao nova odluka o uštedama koje treba ovo društvo da ostvari i jedna od ušteda će se, naravno, najviše obiti o Ministarstvo obrazovanja i tehnološkog razvoja, koje će kroz poskupljenje udžbenika i nabavke nastavnih sredstava i nabavku kompjutera zapravo usporiti i, da tako kažemo, težati i studiranje i tehnološki razvoj u celini, ako mogu tako da kažem. Naravno, tu je i pitanje kulture, koju neću ovaj put da zaboravim. Dakle, i kultura, to jest podsticanje građana da prisustuju bar kulturnim manifestacijama, ako već ne mogu da u njima učestvuju, da bude stimulisana, a ne da bude još sada za 2% skuplje nego što je bila i do sada. Dakle, ako hoćemo jednu koherentnu politiku, onda moramo da uspostavimo vrlo jasna pravila. I zato sam ja, moram reći, protiv amandmana, neću glasati za amandman koleginica, zato što mislim da je trenutak da se postavi jedan jasan kriterijum. To je broj rokova. Studenti ovde sa FPN-a predlažu 5 rokova, ali to je zapravo irelevantno. Važno je da to bude nešto što se neće tako lako menjati. I ja bih takođe pozvao ministarstvo da tu crtu ojača činjenicom da o novom zakonu o visokom obrazovanju se razgovara malo ozbiljnije nego što je to do sada bila reč. I da se napravi jedna jasna projekcija koja mora imati neko utemeljenje i u strategiji. Jer mnoge stvari koje se sada radi, koje se predlažu i koje su već usvojene u okviru zakona o osnovnom i srednjem obrazovanju, nažalost su u suprotnosti sa strategijom. Šta god ja o strategiji mislim. Ali prosto ne postoji ta, kako da kažem, relacija koja mora da postoji da bi se obezbedilo jedno jasno pravilo, jasan ugovor o kome se govorilo ovde između studenata i države koja ih školuje, da se znaju pravila i da ko hoće da bude na državnom budžetu zna pod kojim uslovima tom budžetu će imati pristup tokom celog ciklusa obrazovanja. Hvala. Hvala. Narodni poslanik Aleksandar Pejčić. Zahvaljujem, gospođo predsedavajuća, dame i gospodo narodni poslanici, uvaženo predstavništvo, ministre. Kad je reč o ovom amandmanu, ja ću glasati za ovaj amandman, dolazi iz moje poslaničke grupe. Kad govorimo o izmenama dopuna bilo kog zakona, mi, gospodine ministre, očekujemo neke radikalne promene, možda normativne, neke epohalne promene koje će promeniti segment života i urediti ga na način kako zakonodavac o tome misli. Ova izmena i dopuna zakona ne donosi ništa novo, sem te visoke škole o obučavanju kadrova za službe bezbednosti i da nekim slučajem Branislav Nušić danas sa nama i tekako bi imao materijala za pisanje. Dakle, mi uvrštujemo u ovaj zakon visoku školu koja će obučavati sreske špijune. Ja ne znam kuda Srbija ide sa tim, kuda to vodi Srbiju. Dakle, danas je 9. oktobar i ne da je 5 do 12, nego 12 i 15 za donošenja jednog ovakvog zakona. Pametne države to drugačije rade, gospodine ministre, kad detektuju problem, one sistemski to rešavaju, a ne ovako sukcesivno, kao što mi to danas radimo iz godinu u godinu. Dakle,
ova izmena i dopuna zakona je jedna iznuđena mera na zahtev studentske organizacije i na zahtev KONUS-a kako bi 30.000 studenta upisali sledeću školsku godinu. I možemo zaključiti da je to ovo naknadna pamet vlade, u stvari to je poraz vlade, s obzirom da smo mi iz Demokratske stranke Srbije upravo detektovali ove probleme, upravo amandmanski reagovali pre godinu dana kada je ovaj zakon bio ovde u Skupštini. No, međutim, da tada vlast, tadašnja vlada, tadašnji ministar nije imao sluha za amandmane Demokratske stranke Srbije i evo opet pred nama je izmena i dopuna jednog ovakvog zakona. Dakle, Demokratska stranka Srbije i tad reagovala amandmanski želeći da pomogne studentima, reagujemo i sad, međutim vidimo da nismo partner ministarstva u ovom slučaju, to jest vlade. Naši amandmani su dobronamerni, naši amandmani pre svega žele da pomogne vama, gospodine ministre, da rešite ovaj slučaj i da pomognu samim studentima. E sad da se osvrnem na ovaj amandman koji su podnele moje uvažene koleginice Donka Banović i Milica Vojić-Marković. Šta je njihova namera? Dakle, oni su htele na ovim amandmanom da pre svega reaguju na taj problem rokova. Oni su hteli da daju mogućnost fakultetima, univerzitetima da to statutarno rešavaju sami, između 4 i 6 rokova. Dakle, o tome je govorila i moja koleginica Donka Banović, postoje mogućnost da određeni fakulteti koji obučavaju studente za tehničke nauke imaju 4 rokova, a medicinski fakulteti zbog obima predavanja i zbog velikog broja interesovanja, zbog studenta imaju 6 rokova. Dešava se, gospodine ministre, da pojedini fakulteti imaju i 8 rokova i da upisuju studente sa 47 bodova, ne 48, kako ne bi neki profesori izgubili svoje katedre, ne bi imali studente koji bi bili na budžetu. I to je opasno. E, ovim smo hteli mi da regulišemo taj problem. To je bila namera mojih koleginica. Ono što sam ja primetio, gospodine ministre, kada ste imali uvodni govor o ovom zakonu, vidim da se zalažete za reformu naše školstva i mi to podržavamo. Ne samo ovog visokog školstva, već uopšte razmišljate na jedan kvalitativan način da reformišete naš obrazovni vaspitni sistem. Ovde ste govorili o obrazovnom sistemu, međutim, mnogo je bitno da pričamo i o vaspitnom sistemu, gospodine ministre. Vi ste čovjek koji je dugo godina u prosveti, rekli ste 35 godina radite u prosveti i otprilike znate te probleme. Očekujemo da od vas određenim mehanizmom rešite taj problem vaspitnog procesa. I nemojte da dozvolite da nam decu vaspitavaju Veliki brat, Farm ili neki reality show ili Ulica, već očekujemo da to vi kao resorni ministar reagujete i donesete određene kvalitativne zakone. Dakle, da se ne bi dešavalo ovo, gospodine ministre, da svake godine radimo izmene i dopune ovog zakona, ja očekujem da uskoro će biti ovde pred nama jedan novi zakon o visokom obrazovanju. Ako vam je potrebna pomoć, mi iz Demokratske stranke smo tu, želimo da razgovaramo po tom pitanju i ja se nadam da ćemo uraditi jedan kvalitetan zakon i da ćete na kraju krajeva prihvatiti naše sugestije. Ja vam se zahvaljujem. Hvala. Narodni poslanik dr. Marko Atlagić. Poštovana predsedavajuća, naravno da ću glasati protiv ovog amandmana i obrazložiću zbog čega. Vama je poznato, ja sam i u ovoj Narodnoj skupštini bio zagovornik i danas jesam velikog broja, ajmo da tako kažemo, rokova našim studentima. Ali nisam zato da to određuju naučno-nastavna veća ili naučna veća fakulteta sa svojim statutima, jer bi dobili haos u visokom obrazovanju, svak bi prilagođavao svojim uslovima, pogotovo kad se radi o privatnim fakultetima. Tu već sad imamo po 10, mi znamo koji smo u procesu, neki imaju po 10 rokova. Dakle, ja se zalažem u celini da im damo, ali da to zakonodavac odredi. Što više rokova? Zašto? Zato što Bolonja podrazumljeva stručno, pedagoško i naučno usavršavanje nastavnika. Ukoliko je nastavnik, profesor, stručno, pedagoški osposobljen, onda će i kvaliteta obrazovanja biti jača. Ali moram vam napomenuti ovdje da ne postoji visokoškolska pedagogija u praksi. Ona kao teorija postoji. U praksi mi imamo preko 80% univerzitetskih profesora koji nikada nisu slušali ni jedan predmet iz pedagogije. Zamislite. Zamislite ocenjivanje tih kolega. Zato imamo bauk profesore. Samo jedan primjer da navedem. Na jednom beogradskom fakultetu 400 stalnih studenta zbog jednog profesora. To je ono o čemu moramo voditi računa. Na drugom 1000 čuvenom u navodnike
zbog jednog čoveka. Dakle, to su strašne stvari gdje su pojedini profesori, gospodari života i smrti, da tako kažem, u navodnike studenata, da ne govorimo o rukovodiocima, dekanima fakulteta. Postoji jedan dekan jednog fakulteta koji je dekan u ovoj republici i stalno radno mjesto u drugoj državi. Druga penzija. Takve, gospodine ministre, imamo jako mnogo. I na fakultetima, i na institutima, i upravo ćemo tu dobiti uštede. Prekinimo to. Ja znam da zakonodavac rekao da možemo samo jedno radno mjesto imati u tređinski odnos na drugo, ali imamo profesora na 3, 4, 5, 6, 7 i 10 radnih mjesta. Otvorimo proces mlađim generacijama asistentima. Zato se otvaraju novi kolegi, izmišljaju, pa kaže kolega dođite kod mene, izvršite predavanje i tako dalje. Namiče se u navodnike jedni drugima nastavne predmete, a kažem evo ima kolega koji na 10-15 fakulteta izvode nastavu. Naravno da inspekcija nije djelovala tu. Kao što imamo i 100 područnih odjeljenja fakulteta mimo zakona. I to nas gospodin načelnik ministarstva informiše preko štampe, a on treba da to zabrani. Dakle, problem je uvijek u nama, ne u studentima. U državnim institucijama, u politici, u profesorima njihovoj osposobljenosti. Mi imamo krasne studente, verujte, ja čitav život radim sa tom decom. Ne sve, ali u većini slučajeva. Uslovi su vrlo bitni. Kad je Bolonja u pitanju, vidite, govorimo o bodovima. Pa nemamo mi evropske uslove, izvinite. Ali imamo evropske bodove. I tu smo u raskoraku. Ja sam zato da mi to uskladimo i tako dalje. Dakle, zalažem se da ovu problematiku o kojoj sad ja govorim, da to radi ministarstvo sa svojim savjetnicima i stručne osobe, a mi ovdje samo zakonodavnu stvar da vodimo. I moram ovdje da ispravim, gospoda iz Demokratske stranke su danas dve neistine iznijeli. Nije tačno, gospodo, da su jučerašnjim mjerama zakinuti profesori osnovnih i srednjih škola. Onda izvinite, ne poznajete kolika im je plata, ona je mizerna, ispod 60.000. Da li su obuhvaćeni profesori univerziteta, instituta, da bome da jesu, a nisu ni tu, svi zavisi od zvanja. Nemojmo, molim vas, nemojmo plašiti evo, populaciju u kojoj ja radim. Logički je da profesori univerziteta biće zakinuti, navodno, ajde u navodnicima, ali profesori osnovnih i srednjih škola, ne, njihova je plata 45.000, najviše do 50. I nemojmo neistine pričati, nemojmo plašiti te profesore, oni to vrlo dobro znaju, pa se smiju na izjave, evo ovdje naše i tako dalje. Moramo tačne podatke iznositi, ovo je zakonodavno telo. Ja se uvijek zalažem da argumentima ovdje u navodnike ratujemo, a ne pričama i rekla kazala sa ulice. Dakle, moramo zaista argumentima. Ja se izvinjavam i zaista podržavam ovaj zakon. Mislim da treba studentima izići u susret. Studenti nisu problemi. Najveći problemi su bauk profesori. 400, ponoviću, još na jednom fakultetu ovdje u Beogradu, 1000 na drugom. Na mom fakultetu ima isto 80 studenata kod jednog profesora po starom programu. I veliki je, gospodine ministar, problem, stari program u navodniku. Imamo jako veliki broj studenata, a izlazi godina 2014. dolazi. Moramo razmišljati unaprijed. Službe moraju, ministarstva, da razmišljaju šta sa armijom tih studenata do godine. To su naša deca, dakle nisu oni, ona kriva zato što mi donosimo zakone počesto ne vodeći računa od njima. Izvinite, hvala. Hvala. Narodna poslanica Donka Banović. Ja u odbranu amandmana. Gospodin Atlagić je rekao da nipošto neće podržati predloženi amandman iz Demokratske stranke Srbije. Ja ću samo ponoviti šta mi predlažemo kada je u pitanju broj ispitnih rokova, da ih bude najmanje 4, a najviše 6 i da to fakulteti odluče koliko će biti. Upravo u prilog tome da su fakulteti različiti i da mora da postoji neka vrsta fleksibilnosti. Gospodin Atlagić je rekao da ni u kom slučaju neće podržati ovaj amandman, iako je u predlogu zakona stoji da predlažete da u ovoj školskoj godini bude 6 ispitnih rokova, pa da li to znači da li će glasati za ovaj predlog zakona. Zatim je rekao da na nekim fakultetima ima čak i 10 ispitnih rokova i da on apsolutno podržava bolju saradnju između studenata i profesora. Da li to znači da se profesor Atlagić zalaže da recimo maksimum bude 10 ispitnih rokova i
možda ako je to, možda bi bilo zanimljivo da i podneo amandman da poveća i ovaj predloženi broj. Hvala. Hvala. Marko Atlagić, replika. Nemam namjeru, mislim da ovo što kolegica stavlja mi u usta, ono što nisam rekao. Ja sam za tačno određeni broj, a ne između. I za najveći broj. Čak i kad, ako se sećate, izmena prošle godine zakona bio, zalagao sam se za najveći broj ispitnih rokova. Čim vi ostavite od do, tu strašne su, haos nastaje. To znaju kolege koji rade na fakultetu. Dakle, zalažemo se za taj dio, ako mene lično pitate, kao i prošle godine što sam rekao, za maksimum. Za maksimum, zašto profesori su dužni biti na fakultetu. Učenik može polagati kako hoće. Ne znam zašto im to ograničavamo uopšte. To Bože, nek se... Ja moram, gospodine ministre, predstavnika Nacionalnog savjeta na zadnjem odboru, kaže nek se spremaju. Pa čekajte, Nacionalni savjet strategiju radio. Pa student se sprema u toku školske godine prisustvom nastave, pisanjem seminarskih radova i aktivnim učešćem u izvođenju nastave. Mi imamo problem veliki sa Nacionalnim savjetom, to mora da kažemo ovdje. Ja sam tražio na prvoj sednici odbora, ima godinu dana, plate pojedinačno članova Nacionalnog savjeta. Danas nisam dobio. To moram na ovoj skupštini da kažem. I to danas zahtjevam da vidim. Strategiji neću govoriti, jer sam o njoj rekao jako mnogo. I na pripremnom dijelu i u ovoj skupštini. Ona se ne zove strategija vaspitanja i obrazovanja, dobro je kolega primetio, nego obrazovanja. Prekjuče smo imali raspravu na televiziji, jednoj vrti se svaki dan nasilje i škola. Vjerovali ili ne, 40 učesnika bilo, ni jednom riječju nisu spomenuli vaspitanje. Ne, posljedicama se bavimo, a ne uzrocima. Zašto? To je duga priča. Mogli bi seminar o tom organizovati. Ja se zalažem da vratimo vaspitanje, kao kolega što kaže, i u školu, i u obdanište, i u nastavne programe, pa nećemo imati nasilje u porodici, nego govorite o humanim odnosima među polovima, o humanim odnosima u porodici, jer ćemo dobiti posljedice. Ali mi smo to istirali, ima 10 godina. Te nastavne jedinice, hoćete da vam govorim iz kojeg nastavnog predmeta od bukvara do najnovije. Ne, da bome da ne. Hvala. Hvala. Narodna poslanica Milica Vojić-Marković. Hvala, ja bih odbranu onog što sam htela da kažem. Nisam pominjala humane odnose među polovima, jer nisam načisto šta gospodin misli po tim humanim odnosima među polovima. Ono što smo mi vrlo precizno rekli, jeste da mi smatramo da univerzitet, odnosno fakulteti posebno, imaju pravo, njihova veća i studenti kao partneri tih istih veća, da kažu šta je specifičnost njihovog fakulteta, ni manju ni veću nego što je specifičnost koju nudite za ovu akademiju, šta je to što je njima potrebno. Nekom će biti dovoljno 4, nekom će biti dovoljno 6. Da ne govorim da ne pratite analize koje kažu da veliki broj rokova dovodi do manje efikasnosti. Iako treba da očekujemo drugačije, tako kažu analize. Ja ne znam da li su one nameštene ili nisu, tako je stanje kako jeste. Dalje, meni je vrlo zanimljivo da čujem kako danas oni koji su glasali za ovo što danas menjamo i tada bili žestoki zagovornici toga, danas se bacaju pod noge studentima objašnjavajući im kako su oni sad zagovornici nečeg drugog. I pominju evropske vrednosti za koje se inače kao stranka zalažu i kojima teže, da su oni sad, da mi nemamo te evropske vrednosti. Ne, mi imamo te evropske vrednosti, ali mi imamo neke druge uslove koji su problematični. Pa ću vas podsjetiti da sam vrlo jasno rekla da su roditelji zakinuti. Naravno da su zakinuti ako će im sve poskupeti, ako podižete PDV. Recite da li danas postoji dete koje nema kompjuter ili koje ne traži kompjuter. Znate koliko će da poskupi kompjuter, gospodine Alagić? Prosto nisam ja izmišljala ove činjenice, one su juče stavljene na sto. Iz tih činjenica proizilazi ovo što ja danas govorim. Ništa ni manje niti izmišljam, niti dodaje. Dalje, pomenuli ste problem takozvanih, kako vi kažete, bauk profesora. Da li se zalažete da oni ne predaju na fakultetima? Da oni nisu kompetentni, kažete? Pa da ne treba da predaju na fakultetima? To su pitanja na koje ovde treba da odgovaramo, ili tako? Dalje, što kažete dalje? Navodite problem privatnih fakulteta koji imaju 10 rokova, kako je moguće ako ima zakon koji se odnosi i na njih i na državne fakultete. Zatim, vrlo su komplikovane stvari koje vi navodite, ali nikako ne pratite ono što mi pišemo u amandmanu. Ja vas molim,
recite šta je u našem amandmanu sporno, pa da vam to objasnimo. Pustite te široke priče za narodne mase. Glasali ste prošli put da imaju 50 poena, niste omogućili da imaju uslove da ispune 50 poena, sad prihvatite da ste krivi za to. Hvala. 33. Marko Atlagić, replika. Zaista nemam namjeru, jer ovo je po meni stručna stvar, ali kad kolegica govori da ne zna šta su humani odnosi među polovima, neka pita pedagoga u osnovnim školama, pa će reći nastavnu jedinicu koja se obrađuje to, pa nećemo imati nasilje onda nad ženama u porodici ako ovakve teme budemo obrađivali. Zaista je suvišno. Ovo su stručne stvari, nego idemo na zakonske. Dalje, ako uštedama govorite, čudno niste, koleginice, spomenuli da nastavnici u osnovnoj školi imaju dva bukvara. Jedan drže kod kući, a jedan u školi. Da li je to zakidanje od roditelja? To je sramota nas. Sramota je to nas što to postoji u ovom obrazovnom sistemu. Znate zašto dva bukvara? Neko je postotak uzeo u džep. Ja sam to govorio na ovoj skupštini. I da ne idem u širinu. Podržavam ovaj zakon, vaš amandman sam protiv, vi budite za, ništa nemam protiv. Budite za, ja sam protiv i mislim da ovaj u cjelini izmjena zakona je genijalna stvar sada. Bolonja je fleksibilan proces, to je ono što je bitno. Valjda neću i to objašnjavati šta to znači. Fleksibilan, znači možemo do godine doći u situaciju da ćemo ponovo menjati neke stvari. To je proces koji treba da zaživi. Mi preslikavamo neke stvari od drugih i tako dalje, kad vidimo da se ne pokaže, ostupamo tome. Pa kao normalni ljudi, valjda tako treba da radimo. Izvinite na ovim malim upadicama, hvala. Hvala, Milica Vojić-Marković, replika. Hvala, gospođo predsedavajuća, gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici. Pa nisam govorila o bukvarima zato što sam govorila o mom amandmanu. U mom amandmanu nema bukvara, nego samo rokovi kao mogućnost od 4 do 6. Kad budem prešla o bukvarima, ja ću pričati o bukvarima. Za sad ću se zadržati na amandmanu. Kad mi govorite o tome šta su humani odnosi, ja se zahvaljujem, ja ću se potruditi da pronađem te pedagogije iz 60-ih godina, pošto su tada tako to zvali, istina je, ali mislim da nisam kompetentna kao vi, naravno, jer vi ste doktor nauka, ja sam samo jedan pedagog. Naravno da je Bolonja fleksibilan proces, ali koji menja ono što se pojavi kao problem, ali mi nigde ne konstatujemo šta nam je problem. Mi se zato i zalažemo da ovde otvorimo priču šta je problem, zašto ne prelazimo famoznih 50 poena, zašto nikako da ih dostignemo, zašto nam studenti ne mogu da dostignu znanje koje treba da imaju, zašto ne stižemo do 60, a kamoli da 50 famoznih pređemo. To je ono zašto se mi zalažemo. A mi vrlo precizno govorimo o svom amandmanu. I naravno tražimo da se o tome kao o fleksibilnom procesu ovde razgovara, da se konstatuju problemi, da taj fleksibilan proces, kako vi kažete, ne bi svaki put u septembru bio ovde pred poslanicima, da idemo korak napred, korak nazad. Ako to podrazumevate pod fleksibilnošću, da glasate čas jedno, čas drugo, a suprotno, onda ste fleksibilni. Hvala vam. Hvala. Marko Atlagić, replika. Izvinjam, zaista... Ja ovo degutantno više da govorim, ali bauk profesori nisu problem ove skupštine, brkamo pojme. To je problem ministarstva inspekcija. Kao i ljudi, daj nemojmo, mi smo ovdje zakonodavno trebali, zakonodavac je rekao da jedan profesor može vršiti nastavu na jednom fakultetu u trećinskom odnosu druge, ali ima na 10, nije to stvar ove skupštine, ministarstva inspekcija, brkate kolegice, babe i žabe. Ja vas nisam čuo za godinu dana da ste vaspitanje ikad spomenuli, a čini mi se da ste po vokaciji prosvetni radnik. Izvinite, hvala i ne želim se više javljati. Hvala, Milica Vojić-Marković. Hvala, gospođo predsedavajuća, ovo stvarno postaje smešno. Bauk profesore nisam pomenula ja, nego vi. Ja sam se držala onog što piše u mom amandmanu. Bauk profesori ne stoje u mom amandmanu, ja ih nisam mogla pominjati. Vi ste ih pomenuli, nemojte od mene da tražite da ja precenjujem čiji su one sad potreba da rešava problem bauk profesora. Vi ste ih pomenuli, vi ih i rešavajte. Drugo, to što vi niste čuli, izgleda da ste malo zaboravili. Ja vas vraćam na onaj jun 25. kad smo govorili o onom setu zakona. Upravo su amandmani Demokratske stranke Srbije bili da se dodaje vaspitanje svuda i upravo sam ja u načelu govorila o tome. Ali vi ste zaboravili. Izgleda da ste fleksibilni. Hvala vam. Hvala, molim vas da završavamo repliku. Imamo još prijavljenih po amandmanu. Dakle, sledeći prijavljeni govornik je narodni poslanik Mirko Čikiriz. Pa evo,
problemi koje smo pričali i u nedostatku zakona o visokom obrazovanju i praktični problemi u primjeni Bolonjske deklaracije idu suprotno sa predloženim amandmanom. I da ne bude ovo da je sada nova priča naše poslaničke grupe, mi smo i prošle godine tražili da ostane 6 ispitnih rokova i pomenuću da je recimo predsjednik Nacionalnog veća za visoko obrazovanje u Hrvatskoj izjavio, čini mi se, prošle godine da je Bolonja u Hrvatskoj doživjela totalni fijasko, da studenti duže studiraju i nastavnici su zatrpani birokratijom zbog bodova, mobilnost nije značajno povećana i tako dalje. I takve procene se mogu čuti i kod nas, posebno u vreme studentskih protesta, ali se mogu čuti i neke druge procene. Ono što sam ja rekao u načelnoj raspravi, čini mi se da treba ponoviti, da ta validni podaci obrazovne statistike nama nedostaju da bismo mogli da u potpunosti analitički precizno i jasno kažemo koje visokoškolske ustanove primenjuju Bolonju na način na koji je to zamišljeno, a koje ne rade u duhu namere i ministarstva i celokupnog obrazovnog sistema. I naravno da imamo čak i fakultete, pravne fakultete, kod kojih varira i broj predmeta od fakulteta do fakulteta, onda kvalitet udžbenika, način organizacije nastave, broj učenika u grupama, na vežbama, kolokvijima itd. itd. I onda imate da jedan fakultet ima odličnu prolaznost sa nekim predmetom, a drugi fakultet na tom istom predmetu, zavisno od organizacije rada fakulteta, od kvaliteta udžbenika, kvaliteta nastave, saradnje studenata i profesora, da ima totalno drugačije rezultate. Ali ako se recimo pogledaju neke analize, onda ćemo videti i razliku od fakulteta do fakulteta koje se bave različitim oblicima obrazovanja. Recimo, Tehnološko-metološki fakultet ima skoro 100% prolaznost na svojim ispitima. Arhitektonski, izvanredan procenat prolaznosti, preko 97%. Elektrotehnički, iz treće u četvrtu godinu, skoro 92%. Saobraćni, 78%. Ekonomski, 77%, govorimo o fakultetu u Beogradu, ali recimo fakultet veterinarske medicine ima prolaznost negde oko 5%, tehnički fakultet u Boru 18%, pravoslavna bogoslovija 23%, farmacija, odnosno farmaceutski fakultet 26%, filološki 30% i tako dalje. I sada, šta mi možemo na osnovu ovoga da zaključimo? Da taj potencijal naših studenata, koji je izvanredan, varira, odnosno uspeh studiranja zavisi od fakulteta do fakulteta. Jel, izvinite, molim vas, između 5 i 97% prolaznosti, velika je razlika. E, ko sada tu treba da odigra glavnu ulogu po nama? Pa ministarstvo. I to je ono što smo pričali prethodnom ministru, i to je ono što sada vama kažemo, i to je ono što ćemo vama pokazati, što ćemo vas podsjećati ako za neko vreme budemo imali loše rezultate, kao što sada imamo i ovako veliki stepen disproporcije. E, zbog toga što nije urađeno na svim fakultetima, to što se treba da uradi, mi još ne možemo usto dati fakultetima da oni sami odlučuju da li će biti 4 ispitna rokova ili 6 ispitnih rokova, jer kad im date takva ovlašćenja, veći broj fakulteta će reći pa zašto ne, 4 ispitna roka, posebno državni fakulteti gde studenti mogu da se finansiraju iz budžeta, i onda mi ne da nismo izašli u susret onome ko treba da bude u centru obrazovnog sistema studentu, već smo mu znatno odmogli. Naučno-prosvetni savet, neko je pomenuo, Naučno-prosvetni savet fakulteta, i to treba iskontrolisati. Jer imate udžbenike koji su iz istog predmeta na različitim fakultetima, razlika između sadržine udžbenika je kao nebo i zemlja, ogromna. Napisali profesori koji predaju jedan te isti predmet, jedan nas napisao jasno, razumljivo, tečno, sa primjerima i tako dalje, a drugi, kažu, studenti čitaju i ne razumeju uopšte šta piše. I ko tu interveniše? Niko. Ko plaća cenu? Studenti. Završio sam pravni fakultet. Samo jednom u srednjoj školi smo bili u sudu. Cijelo odeljenje danas
ponavlja sve što se dešavalo u sudnici, nismo zaboravili. Upijali smo. Zamislite, završite pravni fakultet, ne vidite sud kako izgleda iznutra. Govorimo o funkcionalnoj pismenosti, naravno. Znači, od zavođenja predmeta, kretanja predmeta, dobijanja predmeta u rad, izvođenja dokaza, donošenja presuda, pravni lekovi, tako dalje i tako dalje. Ima studenata. Vreme, gospodine Čikiris. Završavam, evo, koji su završili pravni fakultet, a nisu znali šta je organ uprave, a od mesta stanovanja do fakulteta prođu pored 10 organa uprave, jer je recimo udžbenik iz te oblasti nejasno napisan i nerazumljiv, a nisu imali priliku da odu u organ uprave. Hvala. Hvala. Narodni poslanik dr. Nevan Cvetićanin. Hvala vam na reči. Vrlo kratko, pošto je tema i predmet ovog amandmana koje su podnele kolege iz Demokratske stranke Srbije broj ispitnih rokova. Smatrao sam da treba da se kaže precizno i racionalno ispitnim rokovima sledeće. Uobičajen broj ispitnih rokova u univerzitetski najrazvijenijim zemljama i uopšte u najrazvijenijim zemljama sveta je od 2 do 4. Dakle, precizira se ne manje od 2, ne više od 4. Mi smo imali dobru nameru onim predlogom zakona koji je glasan da to uvedemo, pa čak i da se toga držimo onim što je glasano pre godinu dana. Nažalost, ovo je stanje nužde, ovo je stanje pravne nužde trenutno i u tom stanju pravne nužde, kako bi se obezbedilo studentima da polože neke ispite kako bi mogli da upišu godinu, nije dobro da budemo dvosmisleni u bilo kojem smislu. Znači da bude ne manje od ovoliko, ne više od ovoliko, jer se to može zloupotrebiti i potrebno je da se fiksno kaže na koliko ispitnih rokova oni najviše mogu da računaju. Dozvolite mi da kažem samo još jednu stvar. Kad je reč o studentskim zahtevima povodom ispitnih rokova, to se sve nas tiče i to je tema, postoje dve vrste studenata. Jedna je vrsta dobrih studenata naprednih, koji traže više ispitnih rokova da bi ubrzano studirali i koji mogu da izađu na ispite bez da im je neko gradivo ispredavano. Tima svaka čast. Međutim, problem je sa drugom vrstom studenata koji izlaze na ispite kao što se izlazi u grad opušteno i nespremno. Kao što se izlazi na lutriju, pa izađu recimo u februaru, pa ponovo izađu u aprilu, pa izađu u junu da nisu umeđu vremenu učili. Dakle, suštinski problem sa ispitnim rokovima, što je predmet ovog amandmana, jeste da ćemo kad tad morati da razdvojimo žito od kukolja. Dakle, da onim studentima koji su neodgovorni i koji izlaze na ispite da bi se kockali, pošaljemo poruku da imaju toliko i toliko ispitnih rokova, uglavnom, pazite, evo ću da dodam, na početku semestra i na kraju semestra. Kad vi date ispitni rok, usred semestra, trpi nastava, studenti sede kući i ne spremaju ispite, ne idu na nastavu. Dakle, završavam. Ovo je problematika ispitnih rokova, egzaktna, gde ćemo kad tad morati da razdvojimo žito od kukolja, a ne da dalje mazimo i pazimo studente koji kradu ne samo naše vreme tu u Skupštini, ne samo vreme profesora, već prvenstveno svoje vreme. Dakle, Srbija nema vremena za čekanje i ovo ćemo kad tad morati da fiksiramo i zato je u ovome momentu u stanju nužde bolje da to fiksiramo precizno, nego da ostavimo fleksibilno, pa da opet dozvolimo rasprave i tako se naganjamo kod toga pred 5 godina. Hvala vam. Hvala. Narodni poslanik Miljenko Dereta. Minuti 20. Hvala, predsedavajuća. Prvo, kratka replika, ja se izvinjam gospodinu Atlagiću. Prosto da, ja sam jedan od učesnika te rasprave o obrazovanju gde je učestvovalo 40 ljudi. Zato što me obrazovanje interesuje, pa u takvim raspravama kad god mogu učestvujem. Nije tačno da nije pomenuto vaspitanje, zato što je to skraćeni snimak. Ta rasprava je trajala 3 sata, emisija je trajala 45 minuta, pa je nekako u montaži reč vaspitanje ispala. I drugo, vratit ću se na to etičko pitanje. Vi ste sad rekli da je za te strašne profesore odgovorno ministarstvo. Izvinite, sami ste rekli da na vašem fakultetu imate 100 jednog takvog profesora od koga zavisi 100 studenata ili ne znam koliko. Šta ste vi kao čovjek koga vaspitanje interesuje, koga obrazovanje interesuje na svom fakultetu učinili da se takav profesor promeni ili da se njegov rad proveri? Koliko znam, bar niste rekli da je bilo šta u tom smislu pokrenuto. I sada bih nastavio, ako mogu, ili da sačekam da gospodin Atlagić odgovori. I da, još sam hteo da kažem gospodinu Cvetićanu da, naravno, kada je stanje nužde, ako se ne odgovori na stanje nužde, to može da izazove vrlo neprijatne posledice, ali mi moramo negde povući neku crtu. Gospodine Dereta.
Izvinjam se. Isteklo je vreme poslaničke grupe. Ja sam dao replika. Ne, niste dobili reč povodom replike, nego ja sam odmah na početku rekla da imate minut i 20. Ali sad će gospodin Atlagić da replicira, pa će vam verovatno pružiti mogućnost. Pa evo, meni je zaista čudno što je gospodin Dereta uopšte ustao, ja nisam njega spomenuo, niti sam spomenuo koja je to rasprava bila. U zadnja dva meseca bilo je dve rasprave na TV, različite, pod istoj temi. I kad već mene, gospodine Dereta, šta sam ja poduzeo, jesam. Javno, na TV kamerama kažem, na mom fakultetu izmenili smo statut fakulteta i tamo gdje tri puta student padne kod bilo kojeg profesora, dali mogućnost studentima da traže izuzeće profesora i da komisijski odgovaraju bez da taj profesor bude član komisije. Dakle, evo, to je jedan od metoda. Ovo su već stručne stvari, jeli, ali možemo mi o stručnim stvarima, duboko stručne i tako dalje. Dakle, i mene zaista čudi ovdje da neki ulaze koji ne znaju suštinu u Bolonje. Pa ljudi moji, malo prije neko rekao, studenti uče i u toku nastave sada, a ne spremaju ispit samo kod kuće. U toku seminarski radni, u toku vežbi, aktivni. Mi smo dužni, imamo liste da to sve beležimo tamo. I oni kad izlaze na ispit, mi već imamo po 30-40 bodova, a treba 55. Izvinite, ovo su duboko stručne stvari, teško je govoriti kad neki ovdje uopšte ne poznaju, to gospodin ministar vrlo dobro zna. Dakle, nije klasičan način učenik, student studira pa dva meseca priprema ispit. Ne, svaka aktivnost, prisustvo na času, njegova aktivnost u toku svake nastavne jedinice, seminarske radnje, jel, i tako dalje. Sve se to obilježi s određenim brojem bodova. Uzmo svaki profesor, ovo je tačno da je, gospodin Čikiris mislim da je rekao, neko sa 5% prođe, neko 90%. Znate zbog čega? Što ove elemente, seminarske radnje, aktivnost na nastavi, jedan profesor u svom predmetu postavi 40 poena, a drugi 10. Tu je data sloboda vreme po predmetu. Ja se izvinjam, ovo su duboko stručne stvari. Hvala. Miljenko Dereta, replika. Hvala. Dakle, to da posle tri pada na ispitu student ima pravo da traži komisiju, to je, čini mi se, čak i deo zakona. Prema tome, niste ništa posebno preduzeli na svom fakultetu protiv konkretnog profesora koji očigledno na neki način maltretira studente. Ono što sam hteo još da dodam jeste da, naravno, udovoljavanje studentskim zahtevima, a gospodin Cvetićanin je napravio vrlo jasnu distinkciju između različitih studenata. Šta ćemo raditi ako 30.000 studenata iz ove druge grupe, koji navodno prilaze studijama opušteno, ja moram kažem, moja deca se i za izlazak na ulicu spremaju vrlo ozbiljno, dakle, ne samo za studije, ako oni se skupe i traže da bude 30 poena preduslov. Šta ćemo onda? Da li ćemo opet ovako zdušno pomagati i podržavati studente da bi sprečili da izađu na ulice? Nećemo, ja se nadam. Nego ćemo uspostaviti vrlo jasne kriterijume koji svaki student će morati da ispuni, pa ako ih ne ispuni, gubit će pravo školovanja na budžetu. Naravno, ne možete ga sprečiti da se škole plaćajući bilo koje studije. Dakle, u tom smislu mislim da moramo biti mnogo odlučniji, mnogo jasniji i razumeti da je pitanje studija na budžetu ono čime se mi zapravo najviše bavimo. I da pokušamo da to ograničimo da bismo izbjegli onaj nasljeđe iz onog vremena kada je celoživotno studiranje bilo zapravo jedno prikrivanje nezaposlenosti, kao što će to sada biti i u ovom periodu koji je pred nama. Dakle, mora se jasno ograničiti i uspostaviti kriterijumi koji važe za sve tokom celog ciklusa obrazovanja. Hvala. Marko Atlagić, replika. Kratko, radi zakonskog razjašnjenja. Ovo što pred komisijom nakon trećeg ispitnog roka, to je tačno, ali tu je prisutan i nastavnik kod kojeg to jeste. Mi smo njima sad dali mogućnost da, ajde da kažemo, eskomuniciramo tog profesora i tako dalje. Dakle, potpuno tri nova čoveka, on može biti prisutan pred stotinu studenta i tako dalje. Time otvaramo mogućnosti da studenti koji zaista možda znaju, vjerovatno znaju, da dajemo tu prohodnost. Dakle, u tom smislu, i neko je rekao, literatura se koristi 30 godina
evo pred TV kamerama govorim, u istoriji ne postoji osim dva učbenika na prvoj godini, ni jedan učbenik ima 50 godina. To je naša zbilja, znate, moramo govoriti sa činjenicama. Ima iz pomoćno istorijskih nauka, imamo istorijske geografije, ni jedan, sve drugo literatura, stara neka i od 100 godina neka literatura, ima i najnovije. Dakle, govorimo o udžbenicima, univerzitetskim kad govorim. Kolege profesori mene sad verovatno slušaju sa katedre na istoriji, to je tačno, to znaju naši studenti. Dakle, ja se zalažem da mi precizno kad govorimo ovdje, ne poluistine, istine i tako dalje. Izvinite, hvala. Hvala. Sljedeći prijavljen je narodna poslanica Donka Banović. Nemate pravo na repliku, gospodine Cvetićanin. Jeste vas pomenuo, ali nije uvredljivo. Samo je konstatovao da ste dobro napravili razliku. Dobro, evo da. Dobit ćete posle reći da trošite vreme poslaničke grupe. Ja ću gospodina Cvetićanina da spomenem, jer se moja diskusija odnosi na ono o čemu je on govorio, jer je on rekao da ovaj naš amandman, ukoliko bi bio usvojen, da će on stvarati nesigurnost kod studenata i da oni neće znati da li će biti 4, 5 ili 6. Nije tačno. Upravo ove izmene i dopune ovog jednog te istog zakona sa ovim istim članovima, pa oni stvaraju, ti zakoni stvaraju nesigurnost, odnosno ministarstvo, odnosno vlada Srbije, odnosno mi, odnosno vi, koji svakog septembra ili oktobra izglasate neki novi broj rokova. Kada bi to fakultet radio po odsecima ili kako već, tu bi se tačno precizno znalo i student kada upiše znao bi da na prvoj i drugoj možda ima 4 roka, na trećoj i četvrtoj više, ali tada bi se znalo. I ovo ne ostavlja prostor za postojanje nesigurnosti, nego bi ovo upravo dovelo i donelo neku vrstu reda. A ove stalne izmene donose nesigurnost. A drugo, kad ste vi govorili o dve vrste studenta, malo je to bilo i simpatično, malo i neobično, ali o to o čemu ste vi govorili, to je od kako je sveta i veka. Ja kad sam studirala, postojali su studenti koji su učili, bili vredni, polagali ispite i oni drugi. Dakle, to nije ništa novo, jer kako je sveta i veka, studenti su kalkulisali s tim da li će da preskoče neki rok, pa da eventualno bolje spreme ispit. Ne mogu da kažem da oni to preskaču zato eto što ih mrzi ili što izlaze opušteno, nego što prosto ne mogu da spreme sve predmete, odnosno ispite, pa onda neki rok se i preskoči. Hvala. Minutinar. Gospodin Cvetićanin, pravo na repliku, izvolite. Vrlo kratko, najprije koleginici Banović, ja se apsolutno slažem sa vama da od kad je sveta i veka postoje oni koji hvataju krivine, da se tako izrazim, i oni koji zaista uče. Međutim, na nama je da regulisanjem ove oblasti damo prednost onima koji zaista uče, jer se suviše često u ovoj državi se hvataju krivine, ne samo oko ove stvari, i da nauče na tom nivou kad se školuju da to ne rade. Smatram, i odmah da se nadovežem na ovo što je rekao kolega Dereta, slažem se da je potrebno da neko izgubi pravo na školovanje, uslovno rečeno, ako ne ispunjava obaveze i ako krade bilo čije vreme, profesora, svojih kolega i tako dalje. Sad, kako se to konkretno može uraditi? Evo, možda čak i u smislu neke preporuke gospodinu ministru. U ovoj tematici da ostanemo ispitnih rokova. Mi to ne možemo zakonski regulisati, pa sada da kažemo ako student izađe, ne znam, 5 ili 10 puta, ne može više da izlazi. Ali možda se može dati preporuka fakultetima da donesu neku vrstu unutrašnjeg akta, neku vrstu unutrašnjeg pravilnika gde će se napomenuti. Ukoliko student izađe 10 puta na ispit, pa ne položi ispit, znači nije savladao gradivo u tom roku, gubi pravo da dalje polaže taj isti ispit. Evo vam jedan primjer iz života, šta se dešava. Zato sam rekao da studenti ne izlaze samo na ispite kao u grad, opušteno, nego izlaze kao na lutriju. Dakle, njihova je logika, ako izađem 6 puta, 7. put će me profesor sam pustiti, jer po inerciji nekako već je vreme da položim. Dakle, mi treba da im pošaljemo poruku da nije moguće tako da se razmišlja, da u ovoj državi, pogotovo na fakultetima, treba da se radi i da se uči, da niko ne može da položi ispit što je izašao 11 puta. E sad je pitanje, da li mi njima možemo da pružimo priliku uopšte i za ministarstvo i za sve kolege, bez obzira koja je pozicija, koja je opozicija. Da li mi treba da damo šansu studentima da oni izlaze 10 puta na ispite? Ja mislim ne, neka sede, uče i neka polažu iz prvog, drugog ili trećeg puta. Hvala. Hvala. Narodni poslanik Milan Lapčević.
da se uključim ja malo u ovu raspravu. Dakle, naš amandman je išao u pravcu da fakulteti treba da skladno svojim nastavnim programima odluče koliki je to taj optimalni broj ispita, naravno u dogovoru sa studentima, koji je potreban da bi studenti mogli što lakše, što jednostavnije da polažu te ispite i skupljaju te bodove da bi mogli da upišu narednu godinu, jer nije isto imati 10 ispita na nekom tehničkom fakultetu i to polagati u 4 roka ili možda na, ne znam, fizici ili filozofiji da imate 4 ispita teža i da to razvučete na veći broj rokova. Dakle, mislimo da treba učiniti sve da se studentima omogući što je moguće lakše da dođu do potrebnog broja bodova kroz veći broj ispitnih rokova, ali i kroz transparentan proces studiranja. Da ne dođemo svake godine oktobra meseca da menjamo zakon zato što treba da se prilagođavamo jednoj grupaciji studenata koje, kako nazva gospodin Cvetičanin, onako kolokvijalno izlaze na ispite, pa ako prođu, prođu. Naravno da je od kad je veka i sveta važilo da su studenti uvek u pravu, još od Josipa Broza 68. pa nadalje. Svaki put kada je neki problem, onda dođu, ja sam naravno bio student i tražio razne povlastice, ali da bismo sistem uveli u red i da bi iz tog sistema proizašao nekakav kvalitet koji nam je valjda svima na prvom mestu, mora da se odrede i jasni i precizni kriterijumi i šta će to očekivati studente tokom naredne ili narednih godina. Da ne dolazimo svake godine u poziciju da moramo ili pod pritiskom javnosti ili pod pritiskom studenata ili možda pod željom da se određenoj grupaciji dopadnemo, menjamo zakone, snižavamo kriterijume i tako indirektno utičemo i na sam kvalitet studiranja. Hajde da jedne godine kažemo zakon o visokom obrazovanju predviđa toliko rokova, toliko bodova i neće se menjati naredne 3 godine. Neće biti nikakvog popuštanja, a onda će fakulteti odrediti koliki je to broj rokova, odrediti određene kriterijume i da bismo postigli taj kvalitet i da bismo mogli da ga merimo, šta to izlazi od naših studenata sa znanjem, odnosno neznanjem, hajde da napravimo jedno merenje koje će svake godine biti sprovedeno za svaku generaciju studenata u određenoj oblasti. Već godinama se priča o tome da zadnjih 15 godina je došlo do znatnog pomanjkanja kvaliteta u obrazovanju i da su to uglavnom ili kriv bolonjski proces ili su krivi nekritički veliki broj novoosnovanih privatnih fakulteta kojima je pre svega komercijalni interes ispred svega, a mnogo manje onaj drugi. To naravno ne važi transparentno za sve, ali za dobar broj se može ta sintagma primeniti. Hajde da ne bi to bilo večita sumnja, hajde da napravimo da Nacionalni prosvetni savet ili ministarstvo organizuje svake godine testiranje, na primjer, diplomiranih ekonomista koji dolaze i sa Megatrenda, i sa Fabusa, i sa državnih ekonomskih fakulteta, sa istim pitanjima za sve, sa istim ocenama za svakog diplomiranog studenta, napravite na kraju zbir koliko je ko osvojio poena i onda kažete prosječna ocena diplomiranih studenta ekonomije na Beogradskom univerzitetu je, ne znam, 8,5, na ovom drugom je 7,5, na ovom trećem 6,5, nezadovoljavajuće je znanje ljudi koji izlaze iz tog i tog fakulteta. To neka utiče i na proces dobijanja ili produžavanja licence ili na neku njegovu klasifikaciju kvaliteta fakulteta koje će mu sutra značiti u karijeri. Pa ko hoće da linijom manjeg otpora polaže na nekom privatnom fakultetu da se mnogo lakše dobija diploma, neka ide, ali će, evo završavam, ali će to značiti da je ocena s tog fakulteta vrlo niska i njegova prohodnost dalje neće biti velika. To ne može da ispegla naša privreda jer nemamo dovoljno jaku privredu koja će ceniti kvalitet, već je taj koji je završio na vezu ili liniju manjeg otpora studije naći neku vezu i ubaciti se u državnu službu i imamo eroziju kvaliteta znanja. Hvala. Hvala. Narodna poslanica Ana Novković. Hvala.
Dame i gospodo narodni poslanici, uvaženi gospodine ministre, ja prosto nemam ništa protiv ovog predloga koji je koleginica iznela, ali ako se jasno na početku definišu kriterijumi koliko je to ispitnih rokova. Smatram da u ovakvu vrstu odlučivanja treba da budu uključeni i studenti, da se napravi zajednički dogovor, jer nije isto na kom fakultetu će biti koliko ispitnih rokova. Neki će možda zahtevati više, neki manje ispitnih rokova, ali treba postaviti jasne kriterijume u dogovoru sa samim studentima koji će se kasnije i poštovati. Ne verujem da bi to izazvalo neku specijalnu nesigurnost. Ja imam utisak da veću nesigurnost kod studenata izaziva upravo to što mi svake godine u oktobru menjamo zakon o visokom obrazovanju. I posle ove rasprave, preključe i danas, ja stvarno imam dilemu da li mi izlazimo u susret studentima ili izlazimo u susret nesposobnosti države da modernizuje visoko obrazovanje u Srbiji. Za nas iz Ujedinjenih regiona Srbije jako je važno da modernizujemo visoko obrazovanje, da se poboljšaju uslovi rada na fakultetima, da se reformišu nastavni planovi i programi koji su u velikoj većini zastareli, da postoje moderniji udžbenici iz kojih studenti uče. Ono što je isto nama najvažnije jeste da studenti dobijaju jedno funkcionalno znanje koje je primenljivo u praksi. Čest je slučaj da naši svršeni studenti jednostavno nisu osposobljeni za rad. Evo, ako bi napravili analizu koliko oni studenti na pogotovo državnim fakultetima imaju prakse, vidjet ćete da je to vrlo malo i da oni nisu osposobljeni da odmah posle fakulteta krenu da rade, a to je ono što investitori i poslodavci zaista danas traže. Takođe, imam utisak da mi ne znamo kako se meri kvalitet studiranja na našim fakultetima. Da li postoji neki sistem rangiranja fakulteta i znanja koje studenti tamo stiču? Da li je nama, tu se opet postavlja pitanje, da li je nama bitan kvalitet znanja, veština i kompetencija koje će ti mladi ljudi poneti sa tih fakulteta ili ćemo, što ono narodski se reče, samo da štancujemo diplome. Ja mislim da nama, naši svršeni studenti, znači pored znanja koje steknu, moraju da imaju razvijeno kritičko mišljenje, da budu inovativni, da imaju inicijative koje će da pokreću, da umeju da rešavaju konkretne probleme. Jer znate šta, ti mladi ljudi sutra treba da vode Srbiju, treba da nose njen razvoj. Ako samo budemo, tako što kaže se, štancovali diplome, a ne imali ljude koji su kreativni, inovativni, spremni da rade, bojim se da ćemo teško mrdnuti sa mesta. Hvala vam. Hvala. Da li još neko želi reč? Ne. Pošto smo završili pretres o amandmanima, zaključujem pretres predloga zakona u pojedinostima. Pošto smo obavili pretres predloga zakona u načelu i pojedinostima, Narodna skupština će u danu za glasanje odlučivati o predlogu zakona u načelu, pojedinostima i u celini. Saglasno članu 87 stav 5 Poslovnika Narodne skupštine, određujem četvrtak 10. oktobar 2013. godine sa početkom u 10 časova kao dan za glasanje o tačkama dnevnog reda treće sednice drugog redovnog zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije u 2013. godini. Poštovani narodni poslanici, podsećam vas da posle glasanja sutra nastavljamo prvu sednicu drugog redovnog zasedanja. Zahvaljujem.